Košarkaši Dunava pretrpeli su 17. poraz u Košarkaškoj ligi Srbije. Sinoć u Hali Park Novosadska Vojvodina lako stigla do novog trijumfa rezultatom 72-94. Već posle prve četvrtine Vojvodina je imala plus 9, dok je na kraju prvog poluvremena na semaforu stajalo 32-49. Mi smo se dobro spremili za ovu utakmicu, fenomenalno smo trenirali tokom cele nedelje. Ja iskreno mislim da smo mi najbolja ekipa u ligi i što će rezultati u nastavku takmičenja da pokažu. Dosta skoka u napadu smo dozvali protivniku, nismo odgovorili nekom dobrom energijom i to je to. To je, mislim, rezultat koji smo čes imali. Polovinom treće deonice prednost je narasla i do plus 32. U poslednjem kvartalu Dunav je uspeo da napravi seriju od 8-0 i smanji zaostatak. Na kraju konačnih 72-94. Mislim da smo ekipu Dunava onako prelomili sa jednom dobrom odbranom i sa dosta sekundarnom kontranapada i nekim našim modelima igre opet upisali. Ja sam ne znam, izdao 10-11 pobjeda za redom u drugom delu, gde smo i dalje neporaženi. Mi smo danas bili na nekoj, moglo bi se reći, trening utakmice za neka naredna kola. Ovo večeras nije ličilo na onu ekipu koja može da igra. Mi moramo da se, što se kaže, vadimo na nekim drugim protivnicima i da se bolje spremimo za dalju sezonu. Košarkaši Dunava će bodovni saldo pokušati da poprave već sledeće srede u Staroj Pazovi, kada od 19 časova dočekuju ekipu Tamiša.